I samo da se nadovežem na onu malopređašnju priču sa profesorom. Dakle, evo vest koja nam stiže iz Berlina, iz Nemačke. Supermarketi i diskonti u Nemačkoj su početkom ove nedelje ponovo podigli cene mnogih prehrambenih proizvoda. Magazin Focus ukazuje na to da su svi supermarketi i diskonti podigli recimo cenu šećera. Za najjeftiniji šećer potrošači sada plaćaju 1,29 centi, što je rast od 65%. Dakle, postoje nekoliko diskontnih radnji gde se još prošle nedelje šećer mogao kupiti za 79 centi, ali toga više nema. Poskupao je šećer u prahu čak 100%, šećer u kockama 50%. Keks je poskupeo u Nemačkoj za 20%, med za 30%, kečap 50% poskupljenje u Nemačkoj. Recimo, ukazuju da ovo nije, ovaj magazin koji inače objavio sve ovo, ukazuju na to da ovaj rast cena nije poslednji, jer proizvođači nisu zadovoljni podignutim cenama i traže još veća poskupljenja. E, sad da pređemo na temu koju smo isplanirali i želimo nekako da podelimo sa vama, postoje nekad i neke lepe vesti, verovali ili ne. Dakle, danas vam je potrebno stvarno onako renesansno znanje, multidisciplinarnost, talenat da vidite kompletnu sliku, da budete dobri inženjeri, ali da budete otvoreni za neke novine, da budete vizionari, sociolozi i psiholozi. I možda nikada kao danas saobraćaj nije bio utkan u sve pore društva. To je juče rekao profesor dr. Nebojša Bojović, dekan saobraćajnog fakulteta. Fakultete je juče posle dve godine ponovo primio brucoše u školske klupe, verovali ili ne, bez maski. I sad je pitanje da li će budući akademci na fakultetu steći baš ta znanja koje je profesor obećao. Šta će se na fakultetu promeniti i šta se promenilo za proteklih 7 decenija? Kakav kadar danas mi školujemo? Kakva nam je putna infrastruktura? U gostima nam je dekan saobraćajnog fakulteta, profesor dr. Nebojša Bojović. Dobro jutro, profesore, i dobrodošli. Dobro jutro. Dakle, veliki dan je juče bio za studente, za brucoše, a boga mi i za vas. Što ste se tek sad nekako rešili na taj korak da vratite studente u klupe? Najpre da se zahvalim na prilici da budem vaš gost. Prilika je da, eto, malo porazgovaramo o povratku, da kažemo, studentske klupe. Znači, naime, posljednje 5 semestara smo imali u vrlo, da kažem, rigidnim sistemima funkcionisanja. Znamo šta nas je ova pošast negde protutnjela kroz naše neposredno okruženje. Bilo je nekih hibridnih modela, ali kad govorimo o brucošima, dakle, ovde je prva praktična generacija koja je se vratila, da kažem, onaj normalan režim funkcionisanja. Ja često, kada govorim i kada imam prilike da javnost upoznajem sa, da kažem, načinom i pristupom kako studentima treba omogućiti ne samo studiranje i školovanje, nego je vrlo važno podsticati kod njih i tu sociološku matricu, dakle, učiti ih toleranciji, kulturi, studirati, a ne znati kolegu, koleginicu, mislim da je to zaista nešto što je najgrađe moglo da se desi tim generacijama. Razne smo stvari prolazili u prošlosti, ali čini mi se... Ali ovo nismo i to je zaista... I to je, dakle, potreslo čitav svet i čitavu akademsku zajednicu. Ali objasnite mi, profesore, dakle, u vreme kada se na našoj infrastrukturi mnogo radi, je li povećano interesovanje za studije na saobraćajnom fakultetu? Generalno možemo da govorimo da je saobraćajno inženjerstvo, logistika, transport, komunikacija nešto što zaokuplja pažnju čitave akademske zajednice u svetu, pa naravno ti trendovi, a pogotovo što smo mi dugo zaostali, odnosno čitava naša i putna i železnička mreža i sve ostale su bile u mnogome devastirane, dakle nije se ulagalo u tu strukturu, pojačano interesovanje. Ja često volim da, kad sam u prilici ovog javna da saopštavam, kažem da je tražnja za našim studentima, odnosno diplomiranim inženjerima, takođe porasla. Mi gotovo da nemamo na birovu sada inženjera. To mi je jasno, ali baš zato vas i pitam da li i mladi žele da studiraju saobraćajni fakultet. Pa gotovo dvostruko više se javi. Mi upisujemo svake godine 300 studenata, odnosno brucoša na budžet i 50 na samofinansiranje.
testiranje je gotovo dvostruko se javlja po pravilu, taj trend je, da kažem, negde tako možemo uputimo. I to je svakako ohrabrujuće. Ispadamo među 7 fakulteta Beogradskog univerziteta koji su popunili svoje kapacitete još u junu. I koji smer je najinteresantniji? Pa, atrakcija uvek, naravno, vazdušni saobraćaj, nešto što je uvek, mada mi tu primamo malo studenta, relativno, tako da je ta 15 ide na budžet i 3 na samo finansiranje. Dakle, naravno, tu je logistika kao vrlo važan deo. Pokazalo se da upravo ovim teškim i vanrednim uslovima snabdevanje i hranom i svim ostalim potrebama je bilo vrlo efikasno sprovedeno. Mnogi su imali prema tome rezerve, ali je stvarnost pokazala zapravo da smo vrlo uspešno rešavali te probleme. Logistički centri su funkcionisali. Dakle, snabdevanje gradova, sve je to zahvaljujući pre svega mobilnost generalno je nešto što se izučava na saobraćajnom fakultetu. Ti algoritmi kretanja, njihova distribucija na multimodalnim mrežama. I nekako mi se čini da, pošto su i vaši profesori česti gosti našeg programa, čini mi se da stalno pričamo o tome koliko se ta grana industrije modernizovala, koliko mi želimo da bude još modernija nego što je to bila, ne znam, pre 10 godina, a pre 10 godina smo stajali na tu temu poprilično loše u nekim sferama. Danas, kad kažem danas, onda mislim na poslednje 2 godine, a možda poslednji godinu dana intenzivno pričamo o železničkom saobraćaju, pričamo o železničkoj infrastrukturi, pričamo o gradnji, pričamo o brzim vozovima, o nečemu što je bilo nezamislivo, recimo, pre 5 godina. Danas je Soko nekako in, ja? Tako je. Da se baš tako žargonski izrazim, zato što niste mogli da zamislite da uđete u voz, osim ako baš nemate preku potrebu, a danas volite da se vozite vozom i recimo za vikend ne možete da dođete do karte da idete do Novog Sada ili do Beograda iz Novog Sada. Vi ste inače redovan profesor na katedri za upravljanje na železnici. Dakle, šta je to što nama danas treba kad je železnički saobraćaj u pitanju? Nije dovoljan Soko, nije dovoljna jedna linija. Šta je to što mi treba da napravimo da bismo bili moderni, da bismo bili, i da li možemo uopšte da budemo kao, ne znam, neka Švajcarska, da imamo te turističke vozove? Kad se dolazi u tu fazu? Ovo ste sve lepo u ovom uvodu rekli, tako da ste mi dali priliku da ja to delimično pokušam da objasnim značaj železnice, i ne samo železnice, nego šinskih urbanih sistema. Dakle, nezamislivo je danas organizovati saobraćaj u velikim gradovima, a i zaustaviti migracije ljudi ka velikim gradovima ako se ne razvija železnički sistem. Dakle, neke zemlje Evrope, kada su imale veliku razliku među bruto nacionalnog dohotka u određenim regionima, na sve načine su ulagali u železnicu kako bi omogućili da se u relativno kratkom vremenskom intervalu iz gradova u grad izmešta stanovništvo. Evo, prošle nedelje sam bio u Berlinu na velikom sajmu koji je obuhvatio upravo šinske sisteme i videli smo prave primere kuda i na koji način će se razvijati železnica. Mislim da smo mi zauzeli dobru trasu. Ideja da imamo 200 na sat i da po tome budemo, da kažem, prvi na ovom prostoru, na prostoru Balkana čitavog, jeste jedna od zaista sjajnih ideja i ona potpuno menja sisteme signalizacije upravljanja. Dakle, preko 160 tu se sistemi moraju da predaju na kontrolu, dakle, naprednim upravljačkim sistemima, svemu onom signalizaciji i tako dalje. Sve je kompletno drugačije u odnosu na brzine do 160. Naravno, nije dovoljno samo razvijati jedan pravac, jednu liniju. Moramo se vratiti na ono što je bilo još i 90-ih pre toga. Železnica je bila jedna od onih sistema, ja srećom pamtim to vreme, pa sam imao priliku da odlazim na letovanja na Jadran i gotovo po pravilu smo ili koristili autovozove ili smo koristili te noćne vozove koji su snabdevali i ukrcavali brojne putnike između glavnih gradova Jugoslavije. Očigledno da se mora razvijati pre svega ovaj pravac između Beograda i Niša, to je u planu. Prema mojim informacijama, znači u ovom trenutku 3 milijarde eura je u raznim angažmanima će se investirati ili investira se već u železnicu Srbije. Je li to isplativo? Naravno da je isplativo, jer su efekti brojni, nisu samo primarno ovo karakter, nego i sekundarni, tercijalni, zapošljavanje ljudi,
nastavak na tome da se obnovi deo industrije, zatim da se omogući malim kompanijama da budu takođe u raznim segmentima snabdevača i tako dalje. Dakle, ne treba samo sagledavati taj direktni efekat. Najveći problem kod nas, kada govorimo i o železnici i o drugim sistemima saobraćaja, jeste održavanje. Dakle, nije dovoljno samo napraviti. Pitanje eksploatacije održavanja je jedno od ključnih pitanja. Čini mi se da nije dovoljno apostrofirano kod nas. Stoga mislim da treba obezbediti... Imamo kadar za to. Eto, to je pravo pitanje. Dakle, imamo li mi kadar, možda imamo u Beogradu, ali pitanje je kako ima ili u Novom Sadu, šta je sa kadrovima na lokalu? Dakle, kako da zadržimo te školovane ljude koji će biti u stanju da upravljaju i da eksploatišu te sisteme? To su brojna pitanja. Mislim da delom je i saobraćajni fakultet proizvodnjom svojih kadrova i tekako nalazi načine i elemente da pomognemo da se ovi problemi prevaziću. Dobro, i evo, neko je završio kod vas na smeru vezano za železnički saobraćaj. I gde danas mlad čovek koji završi taj smer želi da radi? Gde želi da se zaposli? Pa, pre svega, to su tri preduzeća koja se bave železnicom. Dakle, to je Srbija Kargo, Srbija Voz i Infrastruktura železnice. Očigledno da, pošto nemamo više nezaposlenih inženjera, da je ta potreba i tekako dovoljna. Drugo, imamo puno operatora, znači sad se otvara tržište robnog prevoza. Dakle, imamo brojne kompanije koje ulaze. Naravno, tu naši studenti nalaze mesto. Dakle, prosto ima, tu su takođe i brojne logističke i kompanije koje se bave špedicijom. Dakle, puno strane kompanije koje su takođe postavili. Ovde kod nas. A je li većinom vaši studenti ostaju u Srbiji ili idu posle završenog fakulteta u inostranstvo? Ima i raznih primjera, da. Evo, upravo ću ja sledeće, krajem ovog meseca, odnosno početkom narednog, biti u komisiji jednog mojih najboljih studenta na Delftu u Holandiji, gde je tamo priveo kraju svoj doktorat. Tako da imamo puno primjera i bit će u prilici da vidimo kako naši studenti u jednoj zaista najbolje mogući komisiji profesora koji su sa Delfta, iz Berlina, svoja znanja koje je stekao na saobraćajnom fakultetu uspešno demonstrira i pokazuje smisao i valjanost akademskih znanja koje mogu da dobiju na saobraćajnom fakultetu. Kad je reč o avio saobraćaju, nekako mi se čini da smo sa Air Srbijom i tekako podigli interesovanje kada je reč o tom sektoru i o tom smeru. Koji je najpopularniji smer? Je li dalje? Pa jeste, jeste. Tu je telekomunikacije, takođe, logistika, bezbednost drumskog saobraćaja. Dakle, neki vidovi saobraćaja koji su već, da kažem, kroz brojne primere i kroz kompanije koje su postavili svoje sedišta ovde, omogućili zapošljavanje i pokazuju propulzivnost prosto. Recite mi za kraj, koja je to najvažnija lekcija koju treba brucoši da znaju upisujući, odnosno kad počinju da studiraju na vašem fakultetu? Šta ste im juče rekli? Pa rekao sam im pre svega da treba da iskoriste brojne prilike koje se nude, da budu redovni, da dolaze na fakultet, pošto je ovaj novi sistem bolonjski, ima čitav niz tih predispitnih obaveza i da je vrlo važno ne samo da razvijaju znanja, nego da razvijaju jedan duh tolerancije i da razumeju razlike i da rade na sebi u svakom smislu da poboljšaju svoje performanse. Naravno, to im saobraćajni fakultet svakako omogućava. Dobro, šta radite sa NIS-om? Napravili smo jednu finu saradnju. Kakva vrsta saradnje? Pa, nima puno naših kolega studenta koji su diplomirali na saobraćajnom fakultetu, koji su sada tamo rade. Brojni su aspekti transporta, logistike, koji su prepoznali da mogu da nađu na saobraćajnom fakultetu, tako da je potpisivanje tog ugovora koji su imali prilike da napravim pre jedno 15 dana sa predstavnicima NIS-a pokazuju da postoji interesovanje i zapošljavanje. Pa to je važno. Dakle, završite fakultet i imate gde da radite. To je bitno. Možete da se zaposlite, a neko... Dakle, neko, toliko ekonomista imamo, ne znamo ni kako ih proizvodimo više, ali... Baš u tom smislu da kažem da sutra na saobraćajnom fakultetu se održava Traffic and Transport Business Days, to studentske organizacije naše prave, tradicionalno, preko 30 kompanija će sutra biti na fakultetu, na njihovim štandovima će naši studenti raditi studije slučajeva, tako da fakultet postoje praktično regrutni centar za te kompanije i ja sam vrlo ponosan što smo, dakle, ne samo znanje, nego i verifikacija znanja kroz privredu i kroz one entitete koji obezbeđuju praksu i poslove. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala vama. I srećno.